moguću vezu što mu daje ali ja ne mogu da kažem to kad ja to ne mislim. U prevodu, ja ti vraćam pare samo nešto da završim. Znači, nemoj da me pritišeš, nisam neko da neće da ti vratim pare, pa ću vratiti, ali ne znam kada. E, to je ta fora. Tako, znači, Teodora, fino kažeš. Šta Bebca kaže da se vi upoznajete? Evo, ponavljam. Dva dana se znaju Marijana i Ada. Mogu li ja da poradimo? Sve nam je jasno. Zašto mora da mene neko smuva za 10 dana? Ne može znaš. Zna se da imam dečka koji na stand by. Vi kažete da se muva. Sada završite. Vi kažete da se muvate. Vi ne pokazujete muvanje. Vi pokazujete samo... Kako? Ali kako ti to vidiš? Ne treba da ih učimo. Nego mi reci kako ti deluje ova veza bez veze. Ja, nije to veza. To je budalašna. Pa što neće da uđu u vezu? Pa zato što ga ona ne... Zato što, spavali smo zajedno, bez uvreda, bez bilo čega, nikoga niko nije poližao, tako da ovo ne može da bude vezano. Ovo je još gore, ovdje je suština priče. Zato što njega Teodora i sada i nikada neće gledat kao muškarca odnos prema ženi, to ne, on se njoj tako ne sviđa, tačka i kraj. To je pravo, ona nema muda da kaže se navukla na nešto drugo, ona se navukla na njegovu dobrotu i to umilja, to se, zato ga ne može ostaviti. Inače, bilo je pali, znači, evo, ja ću iza dva reda i sad se pokuštujem sad uđi već. Sam ja budala, evo to znači što da radim. Nenada je opet tužna faca. To je njena priča. Ja sam više sad ne pričao, sad trebno objasnu priču. Ovo što Bebca trpi, sad Bebca se vraća u Rikljevska, neću nijed uđi u mezu. A jučer, kad se pita ovdje prije 12 milijuna nacije, Bebca fino kaže, ušao bi sad u mezu. Bebice! Njena tiskaze svaki 5 minuta. Da li si promenio mišljenje o Mensuru od kako te je nazvao slugom na nominacijama. A nisam ga ja nazvao slugom. Ja, nije on moj lično sluga. Ne, ne tvoj, nego da je on u ovom odnosu sluga. Djeluje tako, djeluje tako. Kako god ali rekao si tu reći. Tako ga ona posmatra. Da. Ne, nisam promenio, pitaš me verovatno zbog intervjua koji je bio. Da, nisam promenio, pitali su me tamo za Mensura. Rekao sam da je Mensur ovde nezadovoljan u realitiju i sam što kaže da ne pripada trenutno ovde. A što kaže da se kači na druge jake priče? Ne da se kači, nego da Mićin komentar ga je pogodio kad je Mića rekao da je ljubomoran na ove ostale ljude koji imaju priče ovde, da ga to gađa, gde je Mensur tad odreagovao na to Mićinu pušu konflikt sa Mićom. Ali Mensur je i sam rekao da se ovde ne snalazi i da se ne pronalazi ovde u ovom realitiju i da hoće da ide što pre. Na kontu toga je verovatno i to pitanje sada. Dobro, delovalo je kao da misliš, kao da si zamerio tu nominaciju pa zbog toga misliš kao da se on kači na, kako si već rekao? Ne, pa ja Mensurovo mišljenje znam svakako. Kako imaš mišljenje o Mensuru? Ok, odlično, mi imamo i odlično ovde, a Mensura i iz Petice, iz Petice veš, da, u Petici smo bili, tako da, što se toga tiče, to je nešto drugo između mene i Mensura, skroz neki drugačiji odnos. Što se mene i Bebice tiče i mog njegovog odnosa, on je izvanredan. Ja Bebicu izuzetno gotivim i nemam ništa lično protiv njega, nijednog trenutka. Što se mene i ti i priča neki... Da, bre, pa to je sve jedno za drugim! Ja sam jednom će reći, neće ja, neće drugim. Ja sam Mensuru u Bozenu rekao. To su vaše stavove. To je upravo Bojana, sve išlo jedno za drugim. Nominacija, intervju, onda je Mensur divlja u Bozenu. Znači, to se vidi. I sad kao imaju dobar odnos, pa kako? Što se tiče mene, ja lično nemam ništa protiv. Ja tebe, ja kog ne gotivim, to se vidi. Ja njega gotivim izuzetno i smatram da imamo dobar odnos. Ja za njega lično ne mislim ništa loše. Što se tiče tog odnosa, mislim da postoje loše stvari u tom odnosu koje se dešavaju. I to je isključivo što ja mogu da mislim. Što se tiče mene i priča u realitiju, mene priča u realitiju ne interesuju. Mene veze u realitiju i to se neće desiti nikada u životu. To morate da... Ja sam to rekao prvi dan na intervjuima prije nego što sam ulazio u realitiju. Tokom reality ja konstantno ponavljam. Evo, više se neću čak ponavljati. Mene reality žiža ne zanima. Ja sam ovdje da dam komentar, to je što mogu da pružim u ovom reality i komentarisaću konstantno svo vrijeme bez da nekog uvrijedim ili psujem. Na način na koji ja umijem ću da komentarišem i to je sve. Nemojte se naći uvrijeđeno, mene ne zanima. Evo, vi imate pravo da radite što je, radite što ćete, ja nikom ništa ne zamjeram. Što se lično Bebice tiče, nemam ništa stvarno protiv njega. Moraš da razumiješ da te ja najblaže komentarišem. Ja iz najbolje namjere, ono, kao, ja sam iz... To nije iskreno mišljenje tvoje. Ja sam iz najbolje namjere tebi, ono, i vas iz komentarisao sinoć. Što skačeš, Bojan, on to čovjek i kaže. Ajde, bre, beži, pustite hura sve drugom tu. Realno, je li to realno stanje?
Znači, nema potreba da se ljudiš na mene. Ja bi najviše volio kad bi ti bio s nekim kog najviše voliš i bio najsrećniji. I ja bi prvi stao i rekao ti, ok, bebice, ja te razumijem i uz tebe sam. Ja se i ne ljutim, ja sam to i rekao da je bio isto. Malo mi je, mislim, ako ti stvarno misliš da mene zanimaju ti reality odnosi, te priče i to. Ne, znam da te to ne zanima, nego sam rekao tvoja reakcija kakva je bila sa Mićom, kad ti je Mića prokomentarisao. Dobro, Mića, nije bitno. Ovo je sad malo peglanje, peglanje. Bojana, da te čujemo. Ma beži bre, Ivana, meni je ovo lakrdija teška. Iskreno ti kažem. Posmatrali su gledalci tačno kako je išao i vremenom odnos, da, situacija od situacija. Tako je, hvala, sve događaja, nisam mogla nađem reč. Sve događaja, nominacija, pa intervju Bebičin, gde govori da Mensuru treba neka priča, pa se zato on kači i komentariše tako oštro, da se on tu kao gradi i tako. Evo da vam kažem. I onda taj njegov vater. Evo kratko, ja se ne palim i ne ložim. Ja mogu da sedim. Tako je bilo, Mensura, šta se ložiš? Okej, ne nego da kažem, ja teško da se mogu naložiti oko nečega, ali hoću da kažem. Ovo je bilo ova. Ne, u redu, ne mislim to konkretno što ti navodiš. Jer ako da ne misliš da nešto ja preuveličavam. Ne, nego da mene nešto dotiče tog tipa. Ja mogu da sjedim na onoj garnituri, onom ćošku, vi dobro znate dokle ću doći i da li ću doći, da meni to treba. E, to je pitanje. Meni to ne treba. To je pitanje da li ćeš ti doći dotle. I što se mene lično tiče, ja sam svjestan toga, sam ljudi koji imaju imalo iskustva. Mene priče ne zanimaju, morate da znate. I ja sam tu stavio tačku što se mogu i ličnog i bebicinog odnosa tiče. Ja se ne mogu posvađati s ljudima, mene ne interesuju svađa i rasprave. Ja danas kad su me ljudi tu provocirali, sinoć i tako dalje, nisam reagovao, pa ću reagovati sada i raspravljati se s čovjekom koji ima pravo na svoje mišljenje pravno ili pogrešno i to je to. Hvala puno. Za vaterpolo. Znaš kako, kako se zove, iskreno ti kažem, ja sad ovako negdje razmišljam. Aj malo tišin, čuga malo. Ja ovako razmišljam, zamisli situaciju ovdje je bila. Mislim, ne razumijem. Da je na golu bila Teodora Delić. Zašto se posmatra ovako? Ivana, da je na golu bila Teodora Delić. Da je on tako šutao na gol. Dobro. Da li bi on njemu isto ovako sad rekao? Ne bi. Opet bi isto rekao. Jer on je sluga, klasičan sluga koji ne smije da se suprotstavi ljudima. Ja sam Mensuru sinoć u bazenu rekao. I ova isto, to su ti odnosni. Razumeš, bolesni. Ja sam sinoć Mensuru u bazenu rekao. Mislim da je za dobro delo koji je rekao Mensuru lakše malo. Iako je on meni sportski. Tako je, pola kuće skočeo. Šta je problem da njemu kaže da je Indijanac? U bazenu. Šta je problem? Šta je problem? Jel treba da pričamo ko je on ovde? Steve Jobs stoji na balkonu gore. Jel treba da... Hoćete to da kaže neko ovde? Koja je uloga ovog dečka ovde? Da koja god žena sedne pored on... Šta ćeš ti sela, šta ti ovo ono? Druže, to je džentlmen. Kurton je jedan običan ovde. Evo. Promašan. Za mene je promašan. Ja mislim da za ovim stvarima... Ja ti kažem, mislim da za ovim stvarima ovakvim nema potrebe zato što ja ne vrizam nikoga. Vidi, ja ću kažem šta ja hoću, ti pičeš šta ti hoćeš. Ali na ovaj... Niko nema tebi ovde lepo mišljenje, niko ne sve ga iznese, ja ga iznosim i zabole me baš, kapiraš? Ovo je istina što govori Bojano, činjenica je da 80% kuće ja. Činjenica je, užasno ponašanje. Nema džentlmenstvo, nema ništa ponašanje kritično. Dečko, ja ne znam promaš je li? Mogu li naravno, ajde da čujemo Mensura što ima da kaže. Samo kratko. Naravno, izvoli Mensura. Samo ću kratko da kažem, ne znam. Ja evo mogu, ja ću sjesti, neću nikad ništa više komentarisati, je li to potrebno tako? I kad se javi da priča, ako je na način, samo što ne zaplače, što ne može se izbori za reč, zamisli to. Dečko s 20 nešto godina, hoće da zaplače, suzem oči, što ne može da dođe do reči. Ako je način, evo ja sam tebe sad naglasala. Ako je način da ja, da se ja sukobim s nekim tako što ću da prokomentarišem situaciju, onda ja neću komentarisati. A ko ti je to rekao, Mensure? Pa ne, nego ne razumijem. Bojana ti kaže da si kao stup. I ti nju to reste kao ovaj gore, Steve Jobs. Ljudi imaju pravo da misle šta god hoće. Ja, zamislite, kad bi ja dozvolio da me isprovociraju ljudi, znate šta sam ja sve prošao da bi dozvolio da me isprovocira. Ovo nije provokacija, ovo je mišljenje moja kako o tebi. Da me ovo isprovocira. Ja to nikad u sebi ne bi u životu mogla da dozvolim. Ja bi sebe porazio, najstrašnije moguće kad bi dozvolio da me na način... Pa bolje da budem ovo, ovo, to ili ono, nego kao ti. Tako da, što se mene lično tiče, ja mogu da dam komentara, a nadam se da... Ako ostaneš tu. Ja se stvarno neću svađati s ljudima, meni nisu svađe i haos i potrebni i to bi bilo to što se mene tiče. Eto, ja nemam lično protiv vas, gospod, ovdje nikog ništa. Prokomentarisat ću situaciju
Nije mi stalo da se raspravljam. Nećete me, nećete me ući u nijednu priču, nećete me ući u nijednu svadbu. Svađu. Što da ne u svadbu? Pardon, u Janjuševu buduću svadbu. Biću mu brat, kaže. Ja nisam neko ko će se svađati s vama, raspravljati. To ne tražite od mene, izbjegavajte me, ja vas ne diram, ne izbjegavam vas. Ne zato što ne mogu da se svađam s vama, nego zato što neću. Ja sam to prerastao. Vi ste neko ko je željan toga, žudi za tim. A mislim da Bojana ovo radi i želje. U žaru ste te borbe. Što se bebice tiče, ok, ima pravo da misli, ja o tebi ništa ružno. Ne možemo da komentarišemo mutalca jedno koji je ko stubo, da ima me zajebala. To što neće druge ti kažu, znaš ako me ne zabole. I ona i ova stvar. Znaš ako me zabole. To što ti čute ovde, a niko u ovoj kući, osim troje pušača kuca tebi, nema lepo mišljenje o tebi. Isto kao što sam ja iznala, možda i gore imaju o tebi. To možda shvatiš. A ja sam vidjela da ti za 3 sekunde moje nominacije za Bukića upalio te kako crveneo tamo. I te kako. Ali Boko, da, da. Meni nemaju lepo oni o tebi. Dobro. Mensa treba da komentariši, ja samo ti komentariši. Nisi ovde. Budem ovako primaj... dozvolio sebi da se ja... Pa ti znaš da si došao, primaš kritike od zadrugara i ti kritikuš. Nije meni to problem, ali na osnovu mog komentara da ja ne komentarišem bebicu što ga ne volim, nego što komentarišem tu situaciju koja se događa između njih. I samo ti komentariš. Prosto jednostavno. A ja imam pravo vas pitam zašto vam se poremetio odnos, jer je sve krenulo nizbrdo. Moj bebicin odnos je super. Isto je. Dobro, tako deluje. A što se tiče bazena, u bazenu ja sam Mensur rekao u jednom trenutku kad sam vidio da je iz blizine bila jaka lopta, samo lakše zbog Milice. To Mensur zna i lakše je bilo. Inače ništa drugo. Inače Mensur nijednog trenutka nije namerno gađao Milicu, kao što je... Dobro, ali bebice, ti si rekao na intervju da Mensur treba da se nakači na neku jaču priču, jer ovde nema nikakvu svrhu. Ne. Ja mislim da ima i ne bi bio tu da nema, ali si to ti rekao. I sutradan ga Teodora napala za vaterpolo. Tako je sled. Što se tiče, ok, vi ovdje ljudi, neću da ulazim, ali znaju ljudi koji trebaju da znaju koliko mene priče interesuje i šta mene zapravo interesuje i kako. Da ne ulazim dublje dalje, da idem sad odavde iz ove kuće. I mimo ovog društva. Što se tiče mog vaterpolo igranja, ja sam vrhunski u svakom sportu. Igram dobro i odlično igram svaki sport. I što se tiče mog vaterpola, ja ne mogu da vjerujem da, pazite, ja ne gađam, ja nisam povrijedio nikog tom loptom. Pritom nisam gađao Milicu koja je golman. Jer ja kad gađam go, ne gađam golmana, nego gađam go. I uglove, i čoškove. I gađao sam čoškove. Ja sam iskusan, nisam, ne pravdam se sad nikom, samo objašnjavam šta znači, šta znači kako sam postupao. Da je pogodio, bila bi druga priča. Što se tiče mog vaterpola, ja sam gađao golove, nikog povrijedio nisam. Oni lome tanjire, ona nabada Miljanu u bradu krošeom. Oni nasrću jedni na druge ovdje, oni lome, ja ovdje nikog nisam ni uvrijedio. Nek se bave oni sobom sami i to bi bilo to. Ja sam igrao bio u sportu, od velikog šefa sam nagrađen, zapravo nas dva tima, ja i Janjuš, poslali smo u odabrane. Da sam nekog povrijedio, vjerovatno mi kažem, bio to je igrica vaterpolo, ja ne znam da li znate kako se igra vaterpolo. Da, da, da. Znači, ne igram, nismo otišli na relaks masažu, nego igramo vaterpolo u bazenu. I nema potrebe, kako se zove, da... Ne, sad si ostanite i čutite, nema slučajno neko da komentari s ovom lica. Meni je ružno da govorimo ako je sport, a to je isto kao u košarci, samo malo. To je isto, izvinite. Alo! To je isto kao u košarci, sad dođemo, igramo basket, i sad ja uđem u duel s nekim, gurnem ga malo jače i sad sam ja nasilan. Kaže Sneža da su u stvari i ljudi jedva čekali da te napad uzoreš. Ne, oni naravno, oni su čekali da nađu... E ti Sneža da su čekali. Vidi on, ja sam ovdje, ja sam ovdje, mogu reći među prvima, Milanu komentarisao na način na koji sam je komentarisao među prvima. E nisi. Moj odnos lično s njom, nikad mi jednu ružnu riječ ne kaže, zbog toga nije. Znači, ja ne mogu da silim raspravu i svađu sa ženom. Zbog toga što je ona negdje imala promašaj ili pogodak. To mene ne zanima. Prosto je prirodna stvar da ja iskomentarišem nju i da ona meni uzvrati ili ne uzvrati, da prihvati ili ne prihvati. Čak su i mene navodili da ga napadnem. Ne daj Bože. Milion su puta pokušali da me uvuku u milion priča, da se posvađam, da ne znam ja šta radim, da uđem u ulični sukob. Ne, ljudi, pričamo o konfliktima vašim i o menjanju mišljenja.
Kumo, da li misliš da su jedva čekali da ga napadnu za nešto? Mislim, apsolutno. Onda, ne dajte Bože, ne daj Bože, da nešto da kažeš, po znacima navoda, strašnije se desi. Ma ljudi, ne pričamo o konfliktu. Ne, pričamo o konfliktu, napolite verbalno. Verbalno, kako god, ne govorim fizički. Ira koja je bacala Teodora. Ona nije to bacala bez veze. Nju Miljana dira bez veze. Ali dobro, evo ti ova ovo ovdje isto bacala, to nije reći. Jer ti meni Indijanac ovo ovdje, alo? Razumije? Oni isto to rade. Teodora nije bacala Teodora. Miljana je dirala Teodora bez veze. Razumije? Steve Jobs, pokušaj. Ja sam, ljudi, profesionalni sportista. Obično, ja se bavim borilačkim sportom. I profesionalno se tim bavim. Ja pratim sport, ne znam za jedan sport. Duže, koji si ti sportista? Duže, samo malo. Koji si ti sportista i ja u teretani i ti u teretani? Samo malo. Kom si ti sportu, brate? Izvini, dečko. Okej je sve. Lagam si skroz. O, ne zamjeram ti ništa se okolo. Izvini, dečko. I kom si ti sportu? Koji bolečko ješ ti? Ne, naravno da neće i ne. Koji bolečko ješ ti? Samo malo. Samo malo. Ivana, ja se izvinjam. Koji bolečki sport trenira ovaj momak? Kickboxing. Nije ni bitno. Kickboxing rekreativno, šta? Ivana, znate o čemu se radi? Radi se o tome da oni ne mogu, oni ne znam zašto im sme. Ne može da bude profesionalac 5 godina u realitiju, gde on trenirao boks? Pusti mi toga. Ne znam zašto im ja toliko sme. Stavite rukavice, gospodo, svi zajedno, pa ja bi da mogu, evo odmah ti kažem, na ono da ti... Čina, udarca koje on gađao loptom, brate. Ok, evo ljudi, jedan po jedan, mentor da završi, čućemo Muju, čućemo Gačića, Snežu. Da zaključim. Ljudi! Ako vam je poenta da me isprovocirate kao što radite... Ovo je kurac tebe da provocira, ali bukva. Si realan, brečuje se ovo. Jebote, boli me kurac za Mensura, njega da provociram. Druže, tvoj stav imaš, kakav je, to je što? Ima pravo, dečko. Ne razume, brate. Šta si se zagovorio, brate? Ne razumijem što je poenta sad. Mensu! Ako je poenta da me isprovociraju, da ja nešto uradim i da izađem. To ja neću što oni su. Onda mi razumijem, da znam. Jebote me, Mensu. Ljudi, ajde ovako. Ali okej. Sačekajte, nek sačeka Munja, nek sačeka Gačić. Ja znam. Boža, izvolite. Ja znam gdje sam. Ja znam, samo malo. Ja znam gdje sam došao. Izađite iz kuhinje, vas tri. Ja znam gdje sam došao. Znam da ću biti. Sačekaj. Oni znaju da su zaštićeni ovdje, znaju da. Hvala Bogu, svi su fizičkog kontakta. Što se mene tiče lično. Ali ne može, vidiš ti, oni ne dozvoljavaju da se kaže. Materski prvak 7 puta u Evropi, 5 puta u svijetu. Ti se izjašnjavaš kao profesionalac. Pusti me toga, nemaš pravo da pričaš. Švaba, sjedi švaba. Munja, dobit ćeš reći. Sada se na tebe, na tvoje priče nadovezivati zato što je trenutno nemaš. Ne znam da li se nadovezuješ na tuđu priču. Skidam ti kapu za svake realitije od ranije koji nisam gledao. Čuo sam da si nasilan. Kaže, sađe, sutra možda ima priču. Ovaj što se, upravo se, bravo. Okej, ljudi, to nije tema, nemojte da bežete od teme. Pričamo... Ovaj, što se tiče njihovog, naravno, da, jedva su dočekali da... Ali neću pričamo o vaterpolu. Da nešto nije bilo kako treba, to bi bili obavešteni, izvoli. Poenta jeste da su jedva čekali da čekaju. E, to te pitam. I da provociraju. Ne svi, ali većina. E sad, znam da... Većina također ima, ta druga polovina ima također loše mišljenje o meni. Samo što ga još nisu iznijeli. Što? Samo što još nisu reagovali. Ti si ga stvorio ovdje duže. Ja to znam. Osjećaš? Ja znam da procijenim čovjeka kad ga vidim. I ja znam da nisam pogriješio u mnogim odnosima međuljudskim u pitanju. I bitno mi je da ja nemam ništa protiv njih. Niti osjećam bilo kakav tip. Danas si bebicu napadao s jedne garniture na drugu. Zašto ne reaguje na Teodoru? Miko si mu, bebice, šta je ovo, kako te nije sramota? Evo se lično obraćaš. Evo se lično obraćaš, a imaš problem sa Teodorom. Ja sa tobom problem nemam, niti ću ti više obraćati. Šta je? Evo, ja moram da pitam. Da ne misliš da imam nešto lično. Munjo, šta ti uradio Mensu? Uradio mi je to što je prvo... Pričam s tobom. Izvini, Ivana. Neću da ispadne da ja lično nešto protiv njega imam direktno ono što je radio u bazenu. Nije bilo fair zato što je žensko preko puta bilo. Zašto si se zaletivao? Ti da biješ Miljanu kad si se zaletivao? Ja? Nisam.
Ajde, dokaži mi što da sam te dedi. Šta ti pričaš? Evo, ti si nasilnik bio. Ti mi pričaš, stari Bojana, nema, ispašće napadamo. Znate, nije da nema na služe. Evo, ja nasilnik se pogulio 10 televizora. Vidi, u kakvom nasilju vi pričate, alo? Alo, zaustavite se iste sekunde! Boli me uvo za vaterpola, šta vam nije jasno? O tome vam isto pričam. Vidi, on slušno ludo ima da kaže šta ima da kaže. Milica kaže da nije gađa jako i onda ustane. Jeste neka da gađa. Eto, ja ono govori nije. Znači, ljudi, koliko se konflikta verbalnih ovde desi? Samo koriste priliku da... I gorih reči. Pričamo o verbalnim okršajima. Da ne kažete ništa, lupam, ne kažeš svom drugu sram te bilo što kaže svoj devojci, a onda ustanete za loptu neko i gola. I go, pa daj. Ja sam rekao u dvorištu. U stvari, malo pre sam... Ali mene je zanje, odakle tebi tolika mržnja? Nema mrž, koji ne primećam? Koja mržnja ne primećam čoveka? Ne primećam, totalno čovek. Ivana, on ustane da komentariše samo kada ga ti prozoveš. Znači, meni je to suludo, ti si došao ovde da kao komentator. Znači, imaš pravo da komentarišeš svaku situaciju. Kad digne neki voditelj njega, on kao, nemam komentar za ovo, zašto si došao? Nećeš da ulaziš ni u jednu priču. A zašto ne prepustite vi nama da mi sa njim sarađujemo? Ja sam rekao, ja sam njemu, Marko, ja sam njemu ničao, nisam danas se vratio. Ali zbog ponašanja, onda ne da pakuješ nekom da je loptom gađao, nekom ko kaže... Alo, ja imam svoje viđenje sa glave. Kad imaš meso, Marko, stani, brate. I tako mi je delo. Ko je na golu? Ti ne možeš ići brzinu loptem. Ne možeš, ne možeš, ne možeš, ne možeš. Ne možeš, ne možeš. Okej, ljudi, prekidemo ovu temu. Marko, Teodora Bebica i ova poslednja dešavanja sa nominacija koje su se bukvalno, aj kažem, podelila se naciju u dva dela, gde mnogi kažu da je Bebica budala koga ona vuče za nos, a drugi opet veruju da će tu nešto da se desi. Šta ti misliš ti, Bebica?